U Niškoj tvrđavi večeras će zvanično biti otvoren 29. Nišvil Jazz Festival. Tokom naredna 4 dana na 10 bina nastupit će više od 400 izvođača iz celog sveta. Zvuk džeza u Nišu čuje se na skoro svakom koraku, od gradskih trgova i amfiteatra na Keju do tvrđave. Džez velikani stižu na najveći festival ove vrste u jugoistočnoj Evropi. Među njima i kontrabasista John Patitucci, dobitnik 2 Grammy nagrade. Ja sam na turneji 30 godina. Scena u ovom delu Evrope se toliko razvila u poslednjih 15 godina i teško je ispratiti sve nove festivale. Pre samo 7 godina Nišvil je bio mali festival koji se održava u Domu vojske. Danas su na tvrđavi ogromne bine sa moćnom rasvetom i ozvučenjem. Ovo su prostori na kojima je truba, ali u nekim drugim aspektima, dominantan instrument. I mi smo iškolovali jednu publiku. Od tih 800 jezgra iz Doma vojske ovde se proširilo na 4-5 hiljada i privuklo nove obožavaoce. U hotelima i hostelima u Nišu traži se mesto više. Za 4 večeri očekuje se oko 20.000 posetilaca. Putnika ima jako puno, mladih ljudi, backpackera, juli, avgust su sezona, prosto oni su svuda po gradu, svuda po Srbiji, svuda po regionu. Ove godine na festivalu će biti 350 volontera iz svih delova Evrope. Prijavilo ih se dvostruko više. Volontirao sam na malim festivalima u Irskoj. To mi je vrlo zabavno. Nekad radimo naporno i teško, ali se uvek lepo družimo i provedemo. Zvezde prve večeri festivala su vodeći svetski violinista Jean Ponty i grupa Johna Patituccija. Ljubitelji džeza s nestrpljenjem očekuju nastupe briselskog Big Benda i acid jazz sastava Brand New Heavies.